Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV. Evo, prvi put na kanalu da radimo neke bežične slušalice. Prvo što počnemo, želim sve vas da pozovem. Lupite like, komentarišite nešto, podelite ovaj video, tako pomožete rad moga kanala. Evo, ispred nas su Honor Choice AirBuds X5 Pro. One koštuju, video sam u trgovinama, oko 50 evra, otprilike na oglasima, ne mogu da se nađu ispod 35-40 evra, bar ja nisam našao. Ovom prilikom želim da se zahvalim ovom prijatelju Gagi koji mi je prodao ove slušalice u pola cene. Tako da, vreme je da zamenim moje stare Redmi AirDots slušalice koje ja imam u posjedu i koristim ih svakodnevno punih 5 godina. Kasnije pokazat ću vam i neke razlike, sličnosti između ovih slušalica. Evo ovde da vam pokažem šta piše na kutiji. Poništava, znači, što piše ovo adaptivni 46 noise cancellation, to znači poništava, znači, tu okolnu buku. Kasnije ćemo nešto o tome, znači podržava Hi-Res audio i 40 sati je battery life, to znači 40 sati battery life zajedno sa ovom kutijom u koje se nalazi dodatna baterija power bank za punjenje ovih slušalica. Znači, evo, pogledajte kako izgledaju ove slušalice. Meni konkretno se ne sviđa ovo dole, ali okej. Ja sam navikao na ove Redmi-eve AirDots slušalice koje nisu imale taj visuljak dole i nemaju nikakve tastere kao što na primjer ove Redmi slušalice imaju. Znači, ovo ima pravi ovaj taster gde kliknete, ovde nemate te tastere nego imate ovo ovde dole. Evo, pogledajte i tu se klikće, ali reći ću vam kasnije šta i kako. U kutiji, evo da vam pokažem, imate uputstvo, imate dodatne ove gumice, nema nikakvog kabla. Ovo uputstvo je jako bitno, za razliku od mnogih uređaja gde su uputstva totalno nebitna. Sad ću vam reći zašto, pošto je meni ovo uputstvo pomoglo. Imao sam problema s ovim slušalicama što se tiče uparivanja sa drugim uređajima, na primjer Samsung S23, ovaj koji je moj primarni telefon, bez problema, kada otvorite ove slušalice, uključite Bluetooth, on ih pronađe, odmah se upari. Međutim, Xiaomi i Oppo telefon koji sam imao na recenziji, ove slušalice apsolutno nije video. Znači, morate manuelno da podesite to uparivanje tih drugih modela telefona, što je meni neverovatno. Na primjer, kod ovih Redmi slušalica nikada nisam apsolutno imao problem s tim. Znači, kad god otvorim, izvadim slušalice sa bilo kojim telefonom kojim sam imao za ovih 5 godina, nikada ni jedan problem nisam imao. Međutim, evo pogledajte ovo dole, ovaj skriveni taster. Ja sam ga jedva našao, to jest nisam ga ni video, tek sam video na uputstvu, našao sam na internetu u PDF formatu i video sam ovaj taster. Kada otvorite ovu kutiju, pritisnete ovaj taster 2 sekunde i onda on manuelno se povezuje sa drugim ovim uređajima, tako da eto, rešio sam problem. Ako neko ima problem s ovim slušalicama, ako slučajno leti na ovaj video, može da reši bez problema. Ovaj taster zadrži 2 sekunde i onda se pali to manuelno povezivanje sa drugim uređajima. Tu se one vraćaju na fabrička podešavanja. Međutim, ima i ovde opcija, to sam video kod nekog indica, i ovde može da se klikne da zadržite ovako, uštinete ovu slušalicu, ovako kliknete i zadržite određeno vreme da vratite slušalice na fabrička podešavanja ili da uključite to manuelno povezivanje. Evo, hoću još da vam pokažem, da bi koristili kompletno sve što vam nude ove slušalice, vi morate bukvalno da skinete ovu A-Space aplikaciju Honorovu sa Play Store-a. To je meni totalno bezvezno, ja ne volim da koristim te aplikacije ako baš ne moram. Jednostavno, kod ovih Redmi slušalica ne morate nikakvu aplikaciju da koristite, jednostavno sve je prosto na njoj. Jedan klik da prekinete, ne znam, poziv ili da se javite, dva klika za, ne znam, ovo ili ono, da preskočite pesmu. Ovde, na primjer, imate te opcije, sada ću vam pokažem. Prvo, da updateujete firmware ovih, to jest njegov neki software ovih slušalica, ako nemate tu aplikaciju i ne možete da updateuje firmware. Znači, to je prvo što sam uradio, updateovali smo njegov software. E, ovde ima sad ta, evo, moram prvo da ih nakačim, evo, nakačilo se bez problema na Samsungu, znači, bukvalno čim upalim Bluetooth, on automatski to odradi. Evo da se vratimo na ovaj software. I on vam ovde pokazuje, imate taj noise cancellation, znači
poništavanje te okolne buke. Znači imate ovako tri ova moda. Znači da uključite to poništavanje buke, da ugasite to ili ovo opušteno. Verujte mi, u realnom radu, nemoj da vas lažem, probao sam. Znači idem ulicom, velika je buka, saobraćaj, ono, znači šta god kliknuli od ovog, nema apsolutno nikakve razlike, bar ja ne osjetim tu razliku. Uključili ovo, isključili, prebacili na ovo opušteno, totalno je bespotrebno ovaj softver po meni. To ne radi posao kako treba. E sad, ovdje vam pokazuje šta prečice, šta možete da kliknete. Evo, upravo ovo što sam vam pričao, ovdje sa strane, imate opciju da se javite. To je isto loše. Kad vam stoji slušalica u uhu i vi zvoni vam telefon, vi morate, bukvalno, da kliknete ovako, znači čuje se klik. U uvetu čujete klik, znači bukvalno da kliknete i da povučete ovako nadalje. A to kada uradite, može slušalica da vam ispadne iz uveta. Znači bukvalno morate da uradite ovo, da držite ovako jedan prst i tri prsta da koristite. Znači bukvalno klik, klik, ali to morate da vežbate. Ako to niste imali ove slušalice, poprilično je meni to bilo naporno. Dok to ne uđe onako u neku praksu, mehanički posle bez problema to odradite. Znači ako hoćete da preskočite neku pesmu, uredite klik, klik, znači dupli klik. Znači nema ovdje nikakav fizički taster, nego jednostavno morate jako i da stisnete. I kad jako stisnete, onda se čuje taj klik. Ne mogu sada pozovem sam sebe, nije ni bitno, kada vas neko zove, vi znači morate da uredite ovo i da povučete ovako nadole, da bi se javili. Ako uredite dupli klik, ja mislim onda da odbijate poziv, da pređete na sljedeću pesmu, isto je dupli klik. Tako da morate malo da vežbate, znači bukvalno se čuje uvjetu klik, klik. Šta je bitno kod ovih bežnih slušalica? Bitno je da vas ne žduljuju, da vam lepo stoji u ušnoj školjici i da ne osjećate da nemate neku nelagodu, neki problem, znači one su stvarno udobne, ja nemam reći zamjerke, stvarno je skroz ok, međutim imamo problem kada nešto žvaćemo, na primjer, kada sam slušao muziku dok sam jeo, vrlo brzo ispadne iz uveta, tako da to meni nije ok. Ove su mi se mnogo bolje pokazale što se tiče udobnosti i bilo čega, one lepo leže, nikakav visuljak dole nemaju. Ali evo, 5 godina koristim ove slušalice, njima je baterija degradirala nekada. Sam mogao sat vremena, toliko meni treba od kuće do posla, gdje uglavnom koristim ove slušalice. One su gubile nekih 10%, sada gube 30-40%, a i dalje mi rade posao. Međutim, zašto sam kupio nove slušalice? Ne samo da bi zamenio slušalice, zato što ovdje kada me neko nazove, to je ne daj Bože. Da ja razgovaram preko ovih slušalica, to je, Bože sačuvaj, znači niko me nikada nije čuo, jedino da sam kući pa da me neko zove, ali kući ne koristim moje slušalice, ako sam negdje u prevozu ili na nekoj gužvi, ako se javim na ove Redmi slušalice, to je ono, Bože sačuvaj, nikako. To je kod ovih slušalica fantastično, znači bukvalno se super čujete kao da koristite speakerphone na telefonu, tako da nikakav problem nisam imao. Što se tiče telefonskih razgovora s ovim slušalicama, to je pun pogodak, znači ove slušalice meni gube 10% na sat vremena korištenja. To znači da bi 10 sati ove slušalice mogle da se koriste bez prekida i 4 puta da se dopunjavaju uz pomoć ove kutije. To je više nego dovoljno da otputujete ko zna gdje, do Antarktika i nazad. Tako da ove slušalice meni rade posao. Nadam se da ću koristiti narednih 5 godina kao što sam koristio ove. Ove ću pokloniti moje čerki, se reši onih žičnih slušalica, ja mislim da je vreme da batali to. Sad, da li ove slušalice vrede 50 eura? Ja to stvarno ne znam. Nisam zaljubljenik u slušalice, nisam neki poznavalac. Meni je bitno da se to dobro čuje kada me neko zove, da mogu normalno da razgovaram, da ne moram da gasim slušalice, da prebacujem na telefon, da vadim iz uva, da bi mogao s nekim da pričam, to mene ne interesuje. Da ima sigurno boljih slušalica, garantovano, da ima, vidio sam raznih brendova. Neke slušalice su i preskupe, da ne kažem sad kojih proizvođača, nije ni bitno, meni ove rade posao. Tako da ako želite dobre slušalice, ove slušalice su skroz ok priča, mada ako vam nije bitan taj razgovor preko slušalica, onda možete kupiti ovako neke Redmi-eve slušalice, ovo su one prve,
Znači, vjerojatno i one druge možete povoljnije da kupite. Ja mislim da možete one Redmi AirDots 2 da kupite, na primjer, za 20 evra na oglasima nove. Ovo sam ja kupio pre 5 godina preko AliExpressa, ovo je 20 dolara plaćeno, evo, 5 godina. Ja koristim ove slušalice bez ikakvih problema. Sem, jedini problem je taj što ne može normalno da se razgovara sa njima i malo im oslabila baterija. Ja nemam nikakav problem ni sa ovom baterijom, pogotovo i ona u sebi ima taj power bank za dopunjavanje. Ja ovo bukvalno, ovu kutiju punim jednom mesečno. Da ne dužimo dugo ovaj video, znači, što se tiče nekog zvuka, meni su skroz ok za slušanje muzike, ja nemam nikakvih problema, zadovoljan sa baterijom i sa razgovorima za pozive, tako da, ne mogu ja sad, ovo nije reklama da ja sad vama kažem kupite ove slušalice, nemojte, evo, ovo je neko moje iskustvo s ovim slušalicama, meni ove slušalice su skroz ok, da ove imaju takav razgovor preko telefona kao ove, ja verovatno ove ne bi ni kupovao, međutim meni zaista treba, pošto telefoniram, kad god koristim ove slušalice, Marfijev zakon, mene nekad zove neko i onda ja ne mogu da se javim, moram prekidam poziv da zovem kasnije nekoga, mene to užasava, to mi je stvarno loš trip. Šta je još dobro? USB Type-C, to je napredovalo za razliku od ovih, to znači kada gurate kabel, ovdje morate da gledate kako okrećete, ovdje možete u potpunom mraku samo da ubodete kabel i nemate nikakvih problema sa ovim slušalicama. Ako vam se svidio ovaj video, lupite like, komentarišite nešto, podelite ovaj video. Vidimo se u nekoj sljedećih recenzija. Puno pozdrava od Carpija.